Mislim, šta da je, šta je, šta njoj da poručiš, majke ti, rođena žena došla ovde, izlaprdala se, izlupetala se, izlagala, probušila se kao šupalj balon, molila tamo Acu Bulića, htela da ga napije da bi je jebo, šla se kao šupalj balon, molila tamo Acu Bulića, htela da ga napije da bi je jebo, šta dalje da pričaš, šta da pričaš o toj divnoj ženi? Kad koga na televiziji Pink idu zapravo objavljivanje da su njih dvoje u vezi. Aca je veliki gospod. I stoji mi za toga veliki drug i on je u tom trenutku bilo ispoštovao. Učinio, učinio, joj, ja ću učinio. Poljube kao da je sada učinio. Pa znam, šta te kažem. On je jedan šmeker i ja bi mnogo volio. Učinio je da ja se avio. Učinio, joj, ja ću učinio. Poljube je tako eto nasilnu stranu. Nasilnu crtu. Meni je u tom razgovoru koji postoji, taj jedan jedini, je nametala priču da je ona Aci najbitnija, da sto festine ne može spominjitne. Gde sam ja rekla u fazonu, ona ženo stani, ja sam upoznala Acu bez tebe u njegovom životu. Znači, koja god da bude u njegovom životu, ja ću je ispoštovati. Sa mojom drugaricom je bio dugo u vezi. Znači... Pritom, ti si rekla da, da oni to kometa sada nisu bili za nego da je on učinio, da se slika... Stvarno i to ove pretiske koje je pružio sada po svim portalima ovih dana koje su objavile te izigrane lavice i za koje gde stoji Kristina sada na kama. To je drugi sad. To je druga frakcija, ali isto delo. I pošto se kaže... I to su izigrane lavice. Izigrane lavice se zove ta grupa, da. I one su objavile screenshotove pretiske Ane i Ace, gde ona njemu kaže, pa popa je zašto me ne poljubiš, pa ako si hladan prema meni, pa je... Reci mi nešto lepo. Reci mi nešto lepo za laku noć i tako dalje. Da se vidi da čovjeku možda i da sađete, tako se naslučio i kada rekao nećeš ti u oči neke stvari kad te budem video pa ću da ti objasnim i tako dalje, gde je onako vrlo rezervisan, a onda Ana, apropo tih poruka, tumači sada aktivno za nju, verovatno čudno ponašanje prema njoj, tumači sa nekim drugim adnikama, sa rezervisan. Poruka, tumači sada aktivno za nju, verovatno čudno ponašanje prema njoj.